Vidite, ja mislim da skupštinski organi na nivou lokalne samouprave imaju, to je najveći zakonodavni organ i najveće telo, i kad je u pitanju Republički parlament, Republička skupština, ali takođe i na lokalu. Oni mogu mnogo da pomognu, pre svega kada je upravo i povezivanje i zajedničko nastupanje i prema ministarstvu i prema vladi, ali i međusobno povezivanje svih tih opština. Nemaju sve opštine iste kapacitete, iste mogućnosti, radi se o nekim malim sredinama, da ne oni da ne žele ili neće, jednostavno nemaju te kapacitete u ljudstvu kad je u pitanju, i prosto postoji ogromna razlika. I ja vam kažem da iz iskustva, dok sam bio narodni poslanik, prosto konstatacija svih predstavnika tih sredina je da nekako nepravedno zaostaje taj jug, jugoistok Srbije u odnosu na mnogo razvijenije gradovi i opštine, i Beograd i u Vojvodini. Prosto ta ekonomska situacija je mnogo bolja. Mladi imaju šansu neku da ostanu, formiraju svoje porodice i kasnije i žive u tim sredinama. Kod nas je situacija mnogo teža. Svi mladi gravitiraju prema većim centrima jer tamo su šanse veće i ponuda bolja. A što se tiče onog dela gde skupštine žele da dobiju na autoritetu koji zaslužuju, ja mogu da kažem iskustva u Republičkom parlamentu, dok sam bio narodni poslanik, promenili su se dosta stvari. Ali to su procesi i aktivnosti same skupštine koja non stop teži da bude uvažena onako kako i ustav i zakon daje mogućnost. Ja mogu da kažem par primera. Recimo, u periodu dok sam ja bio poslanik, izdejstvovali smo da bez predlagača, predstavnika vlade ili resornog ministarstva, skupština staje. Ako nije tu ministar, predlagač ili ovlašćeni, kažem, ispred tog ministarstva ili vlade, državni sekretar, onda desilo se da ne mogu po skraćenoj proceduri bilo koji zakon da šalju u skupštinskoj proceduri, da imaju vreme odbori da razmotre taj predlog, da se izjasne. Na odborima skupštinskim pre svega uvek treba da bude predlagač, da li je na lokalu, da li je predsednik opštine, da li je većnik, da li je zamenik predsednika opštine. Znači, uvek mora da postoje lice koje je predlagač, da objasni odboru, da objasni ljudima koji tamo nemaju svi to isto iskustvo ili znanje potrebno, i da ljudi donesu kvalitetnu odluku. Tako da taj proces da se skupština ulazi, to je po meni jedna značajna inicijativa, ali to će trajati i to mora non stop da bude. Znači, da dobiju svoj status prvo na lokalu, a kasnije i prema državnim organima, da sa mnogo većeg autoriteta postave rad lokalnih skupština i takav da očekuju i status i prema republičkim organima. I ono što je takođe važno, protok informacija bio bi daleko brži i jednostavniji. Naravno, to je pre svega ono na početku, pa sam samo ukratko rekao, prosto mi se suočavamo kad treba da donesemo neki novi akt ili izmene i dopuna zakona, i onda tu mi na nivou lokala, koliko imamo kapaciteta, uvijek nam je potrebna dodatna neka konsultacija. A kao što je rekao i naš predsjednik skupštine, dosta stvari pogledamo, opštine koje su već uradile to, prilagodimo, izmenimo, koje naravno nekad i ne treba ni ništa ni menjati, ali uvijek postoji potreba, u zavisnosti od veličine opštine ili grada, prilagoditi sredini, i mnogo lakše i kvalitetnije se donese i, kažem, neka odluka skupštine ili neki zaključak. I to je, ja kažem, ja sam malo pre rekao prilikom pozdravne reči, da je to pre svega ogromna pomoć za manje opštine, da ono iskustvo i kapacitet i resurs koje imaju veće opštine i gradovi da prenesu na ove manje opštine, a opštine male da podrže u nekoj inicijativi te veće opštine i gradove prema nekoj njihovoj ideji ili nastupu prema resornim ministarstvima ili vladi.